savršena. Ćao svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što možete pročitati iz naslova videa, danas pričamo o majčinstvu, odnosno o tome kako je izgledao moj povratak na posao, kako bi to prihvatila i odgovor na još neka pitanja. Počet ću kao i obično od kulina bana, jer negde mislim da vam dugo ispričam neku onako svoju priču, jer ovo zapravo i ne mogu da budu neki sad savjeti, ne znam nije šta, već sam odlučila više da podelim sa vama eto šta sam ja radila i ono generalno celokupno svoju priču, pošto znam da mnoge zanima da li sam se vratila na posao i sve to, s obzirom da je većina pogledala, pretpostavljam, video o trudnoći gde sam objasnila šta se dešavalo kada sam ostala trudna sa poslom, tako da, eto, ako to niste pogledali, pogledajte da budete upućeni u priču, da se ne ponavljam. Pretpostavljam da je većina mama se nalazi u situaciji u kojoj sam bila ja, a to je da ne da vam se ne vraća na posao, nego vam je muka od pomisli na posao. Znači, ja sam već bila u depresiji tipa krajem januara, a trebala sam da se vraća na posao u martu. Negdje, iskreno da budem, sam očekivala da ću se vraćati na taj posao na kom sam radila pre nego što sam otišla na trudničko. Međutim, negde, ne samo zbog toga što sam izašla iz sve te rutine, nego i zbog toga što, kao što ste mogli čujete u videu, trebala sam da dobijem otkaz, pa su onda ipak ostavili zašto sam ostala trudna i negdje sam smatrala kao da će me ipak ostaviti do kraja, pošto su se odigrale neke druge stvari u toj firmi, pa sam mislila da ću verovatno i ostati tu da radim. I negdje mi je bilo muka od toga, ne samo zato što, eto kažem, mi se nije radilo kao jer ne vraća mi se na posao, generalno ne ostavlja mi se dete, nego i zbog toga što mi je ono bilo kao, osjećala sam se nekako kao višak i onako neprijatno je bilo prosto kad znaš zbog čega si ostala na nekom radnom mestu, onda ti onako nije mi se ni vraćalo. I verovatno sam negde to i prizvala, tako da se na kraju ipak nisam vratila na posao. Kontaktirali su me da mi kažu da ipak sam im ja i dalje višak, pošto se radnja koja sam radila zatvorila, tako da u toj radnji koja je ostala nije trebao još jedan radnik. I pored toga što su neki otišli na trudnička i ja sam zbog toga, kažem, smatrala da ću se vratiti na posao, ipak, hvala Bogu, na kraju nisam. Tako da smo se lepo korektno onako razišli i stvarno nemam nikakvu ogorčenost prema toj firmi, sad mnogi su mi pisali s kojima sam se čula, što ih nisi tužila, što nisi ovo, što nisi ono, stvarno, iskreno da bude meni je laknulo, rekla, objasnila sam zbog čega, nije mi se uopšte vraćalo, i negde mi se nije putovalo za Novi Sad, ni radno vreme mi nije odgovaralo, bukvalno mi ništa tu nije više odgovaralo, a bilo mi je glupo da se nekako ja kao dam otkaz, tako da mi se super ispalo što se odigralo tako kako se odigralo. Prvo sam bila malo u šoku i zabrinuta zbog financija, sad dok ne nađem drugi posao, šta ću i kako ću. I zbog toga što, opet kažem, treba da nađem negde gde mi odgovara radno vreme zbog bebe. Moja Kaja je jako vezana za mene i negde, kako ja volim da kažem, čitala sam o to se stručno zove anksioznost odvajanja, koja stupa od 8. do 14. meseca bi trebalo da traje. Odmah da vam kažem, ne završava se ni u 14. mesecu. Ali, slušaj me da li se čuje. Izvinite na buci ako čujete film i u pozadini se čuje, zato što zaspala mi je sa tim filmom i sad ako prekinem, bit će haos, probudit će se momentalno, tako da morate to da slušate šta da vam radim. Uglavnom, kažem, čitala sam o toj anksioznosti odvajanja i kako volim da kažem, od 1. do 8. meseca je mama imala anksioznost od odvajanja, a onda je nastupila anksioznost bebina. Negde postaje svesna da mama nije tu, tamo u tom periodu, i u njihove glavi je to kao da oni ne znaju za vreme, misle da ti kad odeš da si ti zauvek otišao, ne vraćaš se više, i tu onda nastupa drama. Negde mi je prvo, iz početka mi je bilo simpatično, mislim, svima prija to, znaš, kao mama, pa ne možete bez tebe i sve to. Moj muž će sad bi rekao na ovo, ali
u principu, s jedne strane vam to laska, s druge strane ste zabrinuti šta ćete i kako ćete kad krenete da radite. Ja sam s privikavanjem počela tako što sam od najminimalnijeg procesa odvajanja, da sedem da je objasnim da idem, onda odem, ona plače, baba je čuva, ja odem da naložim vatru sa mnom napolja i vratim se posle i onda kao vidiš da sam se vratila. I tako smo malo pa malo vežbali, pa sam onda odlazila u prodavnicu, pa se onda tata ili baba je već neko je ostao s njom da je čuva, ko će je inače čuvati. Kod nas je komplikacija bila to što ja nisam je upisala u vrtić. Negde, sad će me možda neki osuditi, ali to je moj stav. Ja sam protiv vrtića, dok dete bar malo ne stasa do 3. 4. godine. Nažalost, primorala sam da je upišem u vrtić. Ali sam negde mišljenja da, nekako mi je to, nekako mi je žao da koliko god kao disciplinovat će se ovo će ono će, dok ne krenu te neke vrtić škola i te neke obaveze, nekako mi je žao da tako mali kreću te neke obaveze i da moraju da ustaje određeno vreme, da mora ovo, da mora ono, da tamo neko mi kaže da mora da spava tad i tad, da bar taj neki period života ima tu neku slobodu koju sam ja imala, jer se oni toga neće ni sećati, ali bar taj period života da ima tu slobodu da ustane kad hoće, da je uspava, kad je ona umorna i tako te neke stvari. Ja sam odrastala sa babom, baba nas je čuvala, pošto su roditelji radili i tek sa 6 godina sam krenula u vrtić. Možda to ima neki svojih loših strana, ali ne znam, nekako sam bila mišljenja da ne samo zbog imuniteta, pošto do 3. godine razvije imunitet, sad neki kažu treba i baciti u vatru pa neka se navikave, svako će biti bolesni sa 4-5 godina, ne znam, ja kad sam krenula sa 6 nisam bila bolesna, ali bilo i drugo vreme. U svakom slučaju, ne znam, nekako sam bila mišljenja da treba im dati tu slobodu, da može da se izlažava u svom krevetu, da može da uživa u udobnosti svog doma, bar taj neki period, dok ne krenu obaveze, jer tad kad jednom krenu obaveze do kraja života imaš obavezu neku. I onda sam, eto tako, ja zakasnila svesno, nesvesno, ne znam ni ja, da je prijavim u vrtić. I negde sam imala informaciju, negde mi je ostalo u glavi da ni ne mogu da je upišem, da ne može da krene u vrtić od marta, nego da mora da krene od septembra. Mislim da sam se prevarila da može da krene u vrtić kada god, samo je bitno da ima godinu dana. Ali, eto, tako da sam ja to eskivirala i onda nisam imala opciju vrtića. Mislila sam da će moja baba čuvati i negde je tako i bilo iz početka. Tih prvih par meseci kad sam počela da radim, prvih mesec dana zapravo, kad sam počela da radim, a našla sam posao u svom mestu, gde sam napravila kompromis, stavila sam jednu stranu šta dobijam, na drugu stranu šta gubim. Gubila sam sa financijske strane, dobijala sam to što sam kući brzo, radno vreme mi je bilo kratko, mogla sam da dođem kući taman pre nego što treba da ima tu njenu rutinu pred spavanje, pošto ona i dalje sisa. Tako da sam negde, eto kažem, napravila kompromis i zaposlila sam se u toj firmi. Međutim, baba ju je čuvala i sve to je bilo okej. I možda je bilo tako i dobro, jer nisam imala odmah taj strah kako ću vrtiću, šta će ovo, da li će prihvatiti, neće prihvatiti, briga, ovako tamo, mislim, ti brineš svakako. I svakako sam bila u haosu tih prvih par nedelja kad je ostavljam. Ne samo zbog toga što, ne iz razloga što kao ja, kako da će drugi znati s njom, pa kao nisam psihopata, nego ono više kako će ona to izgurati, hoće li plakati, hoće li uspeti da je smire, i samo osjećaš neku grižu savjesti što možda ostaviš tako malo dete, čudan je neki osjećaj, s druge strane znaš da ako ne radiš nećeš moći da priuštiš sve ono što bi moglo da priuštiš i onda radiš. Tako da kažem, ta neka konstantna griža savjesti je prisutna bila, ali opet mi je bilo nekako lakše što znam da je kod kuće, lakše će naći neku lakše će odvući pažnju sa nečim, lakše će to sve prihvatiti nego možda da sam morala da je vodim u vrtić, ne znam kako bih to podnela. Možda bi to gore, verovatno bih to gore podnela ja nego što bi ona, ali negde mislim da je tako bilo lakše za obe. Međutim, posle nekih mesec dana moja baba ima zdravstveni problem zbog kog više nije mogla da, nisam znala da ostavim samu sa Kaćom. Hvala Bogu, sve je dobro prošlo u principu i baba se brzo oporavila, ali opet
ne smijem više da je ostavljam samu sa Kalinom, tako da sam bila primorana da tražim nekoga ko će da čuva dete. Onda sam tu dobila na naplatu to što sam imala iz početka lakše, onda sam dobila na naplatu to kasnije, eto, tih mesec dana neki kasnije. Morala sam nađe nekoga ko će, kažem, da je čuva. Jako je teško naći nekoga ko će da pristane da čuva dete za kratak period koji je meni trebalo. Meni treba bukvalno 2 sata da se čuva u toku dana, samo dok se muž i ja ne preklopimo sa smenama. Da, i to mi je bilo još kad sam tražila posao, što sam morala tražiti neki posao koji je fleksibilan zbog smjena, da suprug ima smene prva, druga, treća, a ja moram da se uklopam sa njim. Tako da, kažem, taj posao mi je bio blagoslov, jer, kažem, taj neki period sam prebrodila tako. Međutim, tad kad se baba razbola, kad sam morala da plaćam devojku, već mi se više nije isplatilo da radim i bila sam primorana da tražim nešto drugo. Hvala Bogu, opet kažem, sam je Bog pogledao da mi je sve u životu ko nalaženje posla, gde bi mi bio kraj. Nekako sam ja to uvijek tako nekako nalazila. I sad sam isto tako nekako odmah našla drugi posao. Prekid filma zbog najnovijih vesti, što bi se reklo. Beba se malo probudila, pa sam mišla da je ponovo uspala. Malo sam se zanala, pa sam glasnije pričala, pa sam ona probudila. Uglavnom, sad nemam pojma gde sam stala. Uglavnom, jedva sam uspela da nađem devojku, koja je stvarno okej. Tako da sam, eto, kažem, uspela da nađem devojku koja će da čuva, promenjala sam posao, sad se uklopam sa smenama dok ona ne krene u vrtić. I šta da vam kažem, vremenom mi je postalo lakše to što moram da idem na posao, nekako sam to počela onako da moram pa moram, nemam tu toliko grižu savesti i ona vremenom je navikla da ja moram da idem. Ako me vidi da idem, drama je. Uglavnom gledam da je uspavam ili nešto da izorganizujem tako da ona ne primeti da sam otišla. Tražim je u toku dana, ali nema neke preterane drame. Pita za mene, mama otišla da zaradi Moki, pošto Smoki jako voli. Ona viče mama Moki i to je to. Malo je predstavlja problem to što i dalje sisa, pa ono kao kad joj zatreba onda me se seti. Verovatno mi se drugačije kako ne bi ni setila. Žalim se malo, ali možda i jeste tako. U svakom slučaju, kao što rekoh, vremenom je i meni postalo lakše. Ona, ako me uhvati da idem, to je vriska. Ali ako uspe neko tu od poznatih da je tu, da uče malo pažnju, super je. S tom devojkom uklapanje ide traljavo, nikako da uspije da uspostavi, jer ona je nju shvatila kao osobu koja dolazi kad mama ide i onda je tako je nekako zapamtila i onda tu malo bude drame. Ali izbore se nekako, prođe, ne čuva dugo, sad 2. U svakom slučaju mi je bitno da baba je uvijek tu, ali mi je bitno da je neko tu u slučaju da babi pozli, da neko ipak bude tu sa detetom. Tako da, našli smo neki kompromis. U svakom slučaju, ono što bi vas zanimalo, verovatno, jeste to da je ono vremenom, to kažem, ima dana kad je super, onda opet ima dana kad je drama. Ne daj Bože, ako se razboli, malo je ono prehlađena ili nešto, tad je najgore i njoj i meni, što moram da je ostavim, ali i njoj, jer joj treba mama i svaki period posle toga je opet sve teže, opet to privikavanje da nisam tu. Onda ima i situacija da prva 2-3 dana dok ne zapamti kad idem, koja sam smena, kad ću otići, je super, ne primeti da ću otići, uspijem da je prevarim. Ali kad zapamti tačno vrijeme kad idemo, onda već tamo je četvrtak, petak, već ume da bude drame, ponedjeljak i utorak prođe glad. Sreda, kako kad, četvrtak i petak već bude drame, srećom vikendom ne radim, tako da je to sve okej. Sad, kako će ići proces privikavanja, ne mora ići sve to, vidjet ćemo. Voli decu, tako da me to negde teši. Mislim da će to da je teže pasti meni nego njoj, u principu. Tako kažu, uglavnom mi bude. Više se brinu majke nego što deca malo plaču i zaborave. Ima ekstremnih slučajeva, ali svega sam se i naslušala, pa sam negde već imala ono strah kako će biti sa njom, s obzirom da je vrištala kada odem da naložim vatru od 2 minuta ili do WC-a ili do prodavnice. Ali nekako, kažem, prolazilo i bolje nego što sam očekivala. Ja sam imala
taj stres, frku, nervozu, strahove i šta ti ja znam, pa sam imala i to je vremenom se ublažilo. Tako da vremenom postane lakše. Mislim da prosto sam takav tip osoba, ima žena koja jedva čekaju da se vrate na posao. Ja bih sama onaj tip žena koja je spremna sve da žrtvuje samo da njoj bude dobro. Tako da meni to uopšte nije kao sada, kao ja se osjećam super što moram da idem na posao. Radije bih bila kod kuće, dobijem neka sredstva, radije bih ostala kod kuće sa njom da ona bude vesela i raspoložena, nego kao da se odvojim od nje, da odmorim mozak i to. Ne odmaram, takav sam tip, ali ne odmaram kad nisam sa njom. Ok, prijam mi da odim na kafu sa nekim sat vremena i to jeste, ali da odim toliko dugo da me nema i da mora da je uspava mama i da ima neku drugu obavezu koja neprijatno mi je prosto da neko drugi ima obavezu koju bih ja trebala da imam, ali Bože moj, hvala Bogu, eto pa opet tu mi je mama pa može da je pričuva i ona super ima odnos sa mamom, tako da nemam brige što se tiče uspavljivanja kad radim do 10 i suprug i mama se super snalaze, tako da uspeju da je smire, uspavaju kad ja radim drugu smenu, tako da ja kad uđem ona već spava, a opet s druge strane meni bude teško jer je ne viđam, malo nešto ujutru što je vidim, posle podne onda opet kad uđem kuću ona spava, tako da i ona se zaželi i ja se zaželim, ali vam mogu reći da ima faza kada mi tera inat, valjda zato što vidi da me nema, pa onda bukvalno mene zeza, sa svima je ok, sve sluša i sve hoće, sa mnom neće ništa, neće da jede, neće ništa, ima taj neki kao da mi se sveti. Pa kad sam ja tu, ona pravi ona bukvalno je haos od deteta, a sa drugima bude divna. Ali onda opet ima faza kad valjda joj nedostajem, pa onda previše, pa onda bude sa mnom predivna. Tako da, kako koji dan, bukvalno, nikad nije isto. Iskreno da budem, ne znam kad će postati, baš da kažeš sad kao idem na posao bez ikakve brige, verovatno nikad. Pretpostavljam da je to ta razlika kada si devojka i kada si majka, da tu negde uvijek imaš to nešto, da bar koliko vidim po ženama s kojima radim, imaju veliku decu, 14, 15, 20 godina, pa i dalje razmišljaju šta je, kako je li jela, nije jeo, nije jeo i tako dalje, majka je majka. Tako da tu briga vjerovatno nikad više u životu ne prestaje, vjerovatno u momentu kada postaneš mama, nauči da živiš sa brigom do kraja života. Tako da, pretpostavljam da je to tako. I negde kad pomislim šta me sve čekate, kroz to ću sve da prođem, verovatno, ovo je verovatno mačji kašalj, ali ne znam, nekako kažem, bilo mi je strašno u početku dolazka je prvi dan kad sam otišla na posao, sećam se, vratila sam se kući i ja sam plakala kao kiša. Toliko mi je bilo strašno što sam morala da odem, sad ću se opet rasplakati. Znači, bukvalno sam šla kući da grila i plakala sam pola sata, nisam mogla se smirim. Koliko mi je to bilo teško i strašno što moram da je ostavim. I onda tako, iz dana u dan, postajem sve lakše i lakše. Ne kažem da će sve žene proći kroz to, ne kažem da su sve, možda sam ja previše osetljiva. Znam da su mi neke opet žene s druge strane govorile da jedva su čekala se vrati na posao, malo da pobegnu od kuće da se odmore. Zvuči strašno, imaš faza kada stvarno da čekaš da malo neko ti uzme i da malo iskuliraš, ali opet s druge strane ja stvarno taman kad mi je nekako postalo najlepše sa njom, kad je počela da razume neke stvari i da postane tebi zabavno prosto s detetom, nije samo da leži, sisa, spava, plače, hoće da se nosa na rukama sve vreme, šta ja znam, nego i zanimljiva je i nešto se dešava i nešto parkelja i šeta i ovo i ono. Tako da tamo kad je meni postalo interesantno i lijepo, kad je prošla ona samo teška faza, moram da se vratim na posao i neko imam osjećaj da tato kada treba ti najviše da uživaš sa svojim detetom, tad tek treba da počneš da radiš i negde kad je dete tebe svesno i kad treba da stvara uspomene sa tobom, ti onda počinješ da radiš. I nije fair, ali bar imam taj period, opet razliku od supruga, imam taj neki period kada sam imala uspomene ja sa njom. Imam
imam to nešto, neki taj lik za dušu, što bi se reklo, taj neki period života kada sam bila njoj posvećena sve vreme. Tako da, eto, i to je opet neka privilegija majki. Ne znam, tešim se tako, sad možda tešim i neku od vas. Ovim što pričam pretpostavljam, zato vam to sve tako i pričam, neka moja razmišljanja. Verujem da će nekome služiti. Sad, mogla bih da pričam još satima, iskreno ne znam ni šta bi nekom još sve moglo da znači, što mi pada na pamet ja kažem. Otprilike manje više da se ne ponavljam sada, vjerojatno bi se samo ponavljala, to je to u principu. Sve prođe, navikneš se, navikne se i dete vremenom. Samo kažem, po meni, ako imate problem da dete plače kada odete do toaleta otprilike, počnete da navikavate pomalo, pa duže. I onda će prosto nekako uspjeti da se navikne da niste tu. Ali da vi odlazite bez ikakve drame i plakanja, nema šanse. I dan danas ima faza kad me skonta da idem, kad počne da plače, da ja idem do posla i plačem sve vreme. Jer znam da ona sad plače i da joj je teško što ja moram da odem. I znam i da će se smiriti, ali to je prosto nešto što je jače od mene. Tako da je poenta priča je da pobegneš, da te ne skonta. I da negde vremenom postaneš, mislim da budeš svestan da će ona plakati 15-20 minuta, sat vremena možda i 2 sata, nemam pojma, zavisi od deteta, 3 sata prvi dan. I onda će mora jednom prestati da plače i morat će da prihvati jednom da mama mora da ide na posao. I bitno je samo da se s detetom priča, mi smo o njoj pričali, da mama ide da zaradi smok i ja sam njoj stalno pričala i to kad idem do toaleta i bez nje, kad idem do prodavnice bez nje, kad odlazim da vidi da idem. Ja joj prvo kažem, sad će mama doći, ispričam joj sve. Sad neko bi rekao, ja ništa ne razume, sve oni razumeju. I prosto kažem joj, objasnim joj, ona svakako plače, svakako bude drama, kad se vratim, opet pričam da sam se vratila, da vidi, nekako sam stalno pričala, treba mnogo strpljenja, ali nekako je prihvatila to i kažem, eto, možda je dodatno otežavajuća okolnost to što ona meni dalje sisa, ali bit će video o tome kad je odviknem, ako je ikad odviknem. Držite mi palčeve, znači moram jednom, ali kad, šta, kako, više ne znam. Tako da će biti video o tome gde sam pogrišila i šta mislim da bi bilo i kako bi je trebalo. I šta sam na kraju radila i nadam se kako sam se izborila i nadam se srećno i lako, da će me Bog pogledati da to bude lako. U svakom slučaju, kažem, bit će još videa na ovu temu. Vi mi pišite obavezno u komentarima šta je to što vas još zanima, čemu bih mogla da pričam. I iskreno se nadam da će ovo nekome da služi. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom novom videu. Nadam se uskoro i nadam se da će biti neki video za one koji me prate, a nisu mame, da će biti bar neki potrošeni proizvodi, da ću bar to uspeti da snimim. U svakom slučaju, eto, ako imate Instagram, zapratite me tamo ili TikTok, tamo sam malo redovnija, znam da to je odvratno što kažem, da nije fair prema onima koji gledaju YouTube i vole YouTube, ali stvarno je jako teško da stignem. I onda kažem, ako vam opet tamo sam aktivnija, pa eto, ako imate želju da nešto od mene čujete, zapratite me i tamo. Ljubim vas. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro. Ćao!